Glatko smo je našli na njenom omiljenom mestu. Nije imala problem da sa nama podeli apsolutno sve. A šta to? Da li ste spremni da vidite? Hej, momci u plavom, imam lošu vest. Pozitivna biću, ja na alkotest. Ekskluzivno za premijeru, da, premijerno za premijeru. Tako poznate ličnosti reaguju kada vide upravo nas, ali i mi volimo da vidimo njih. Lepa Rada Manojlović rado se odaziva našem pozivu, ali ne može sa sigurnošću da utvrdi sa kim joj iz naše ekipe najlepše. Da, da, Ognjen je kritičan i ovaj drugi dečko, kako se zove, ne mogu da se setim, ima još jedan, Nemanja isto kritičan, ti si mi tu, ono, linijom manjeg otpora, s tobom mi je super. Zvanično sa dečkom doživela sam kolaps, popila ja nisam davno kao noćas. Kada se opustila i shvatila da ide linijom manjeg otpora, počeo je razgovor sa zanosnom Radom. Nakon i više nego turbulentnog dana, Radu smo zatekli u teretani gde, uprkos brojnim obavezama, stiže da svakodnevno vežba i radi na usavršavanju svoje već izvajane figure. Nemam vremena da skinem šminku, da skinem kosu, frizuru, šta god sa glave. Nećeš, Radmila, pa makar ne jela i ne išla kući, ono, stvarno, pravo sa snimanja ovde, ili čak bilo je situacija kad se spakujem i pun koper stvari za recimo dve emisije, štikle, šminka, sve, i ovde radim trening, sve uredno, onda tuširanje, pranje kose, šminkanje, oblačenje, sad bukvalno odavde na štikle izlazim, ono kao na štiklama idem na emisiju. Tako. Mešaj, mešaj, mala, svaku naš do zore, peni se na sto, mešaj piće, mala, poviše mladiće, samo ljubav ne mešaj u to. Hoće sve da zategne, onda, da. Dosta vremena provodi u teretani, kaže da ne praktikuje selfie fotografije u istoj, ali nama premijerno otkriva šta najviše voli da radi dok naporno vežba. I trener mi uključi neku igricu, ja najviše volim sudoku, jedno se tako izgubim i ne znam ni koliko dugo vozim bicikli ili koliko idem na traci, tako da. Igra, ma baci se na kolena sad, igra, ne brige, samo jednom si mlad, igra. Sudoku igram često, pa onako igra, moraš malo uključiti možda ne vijuge i neke brojeve da slažeš po kolonama i po redovima, ali ne sme ni jedan nigde da se ponovi i u kockicama, naravno. Mislim, da sad ne objašnjam, znaju vjerovatno. Dobio sam danas jedan, kažu nisam bio vredan, moram više učiti i na času paziti. Brzo smo sa treninga, a potom i rekreacije prešli i na ostale teme. Rada, pored zanosnog stasa, ali i glasa, može da se pohvali i jednom značajnom diplomom. Iz matematike sam imala ono što sam imala iz svih mogućih predmeta, od prvog razreda osnovne do četvrtog razreda srednje škole, petice, uvek, nikada četvorki. Nikad manje od sam. Zđa generacije i sve ostalo. Dule to nije znao. Kada smo se dotakli i školstva, poznata pevačica otkrila nam je kada bi se našla u ulozi profesora koji bi predmet volela da predaje. Što znaš šta bi ja volela da predajem? Nisam razmišljala o tom. Srpski jezik i gramatika. To mi ide, mogu se zaposliti kao lektor odmah negde. Nisam kriva što sam kao vata živa, nikako. Šprahenziram, ne znam koliko, dojč, ali prosto... Da, dobro, to je šala. Ali da znam kad uđem u prodavnicu, kad negde na aerodromu, da znam prosto da se sporazumem. Eto. Dotakli smo se i ishrane. Rada ističe da slatkiše ne jede. Vodi veoma aktivan život, često trenira i itekako vodi računa o svojoj ishrani. Često putuje, te joj se nekada zadese i nepoželjni obroci. Na istim putovanjima dešavaju se i razne situacije, ali poslednju u nizu koju je priredio jedan fan, a sve zbog toga da bi upoznao Radu, pamtiće, kaže, ceo život. Samo su nas iscimali potpuno bez veze. U 6 ujutru se upalio alarm koji nije prestajao da zvoni i svi smo sišli dole kao nenormalni. Ja sam stvarno, nije mi bilo sve jedno jer sam se uplašala gde u Minhenu, mislim, gde ćemo sad, ono, kućemo odavde, šta da radimo. Ono, neko razbio, znaš, ono, za, kao razbite u slučaju vanredne opasnosti. Neko razbio i pobegao. Niš za sreću. Ja sam se već uplašila i ono, znaš kad u glavi utripuješ da već osjeća miris dima. Ono, ništa se ne dešava, ali kad ti psiha kao, jao, požar, jao, ko znaš što će da se desi. I trčali smo stepenicama, bili smo na poslednjem spratu, onda sam se bojala, joj dole, ako zateknem nešto, ja ću sam, šta ću ja, kako ću kroz vatru, baš sam se ono istripovala srećom. Kažem ja, neka budala, samo razbila. Za mene to nije normalna osoba koja može tako uzbiljno da napravi. Al briga me, ja mogu sve,
Uprkos svemu, ovih dana zadovoljno se smeška. Razlog tome je i uspeh dva singla koja je nedavno izdala. Spremna je za nove pobede, a Rada nam premijerno otkriva sve o novom materijalu kao i ostalim poslovnim planovima. Sljedeći je spot za pesmu Metropola, koju snimam sa ogromnom ekipom iz Sarajeva. Produkcija Gotiva, koja mi radila spot za pesmu Nije meni. Snimamo u Parizu. I ceo album sa 12 novih pesama u maju. Ambrigame, ja mogu sve, pa zovem devojke na piće. Sve dobro je, ali bez tebe nema mesta za slabiće. I ovoga puta na obostrano zadovoljstvo pružili smo ruku jedno drugom. Ostavili smo da predano vežba i dogovorili smo se za naredni premijerni intervju, jer mi volimo da vidimo upravo Radu.